Opa, ključevi, a? Hoćemo do grada? A de sad ću u grad, ko da znaš šta? Petak je. Petak! Petak je veče, 7 umeče, možda će večeras neka da se opeče, jer moja mala pčela odavno nije jela, situacija je gadna. Sestro, vidi šta sam našla. Šta je to, bre? Kaže Gru, petak. Petak je veče, 7 meče. Možda će večeras nekada se opeče. Jer moja mala pčela odavno nije jela. Situacija je gadna jer suviše je gladna. Sada uporan sam ja, ko prevrnuću svet. Morat ću noćas da ubodem pravi cvet. Zato let u grad ne priznajem nikakav pad. Večeras osjećam se kao nikad. Wow, pravac diskoteka, ljudi kao reka. Ulaze unutra, duva se. Kako savršeno veče. Noć poliva iznad grada. Dok izlazim iz kola, gledam zvezda kako pada. Mada napolju je lepo, unutra je još bolje. Zato žurim što pre da uđe među ljude. Neki se čude što imam toliko volje. Ali bolje i tako nego da padam lako. Wow, ovo kida, Pa baš bre. dobro. A šta ćemo večeras? Pa šta misliš da je Simon Grua? To, ajde. Čekaj. Zavi ga. Halo, Alo? Gru. Jer znaš koji je danas dan? A kako ne znam? Kako ne znam, petak je. A petak je veče, 7 umeče, možda ne znaš.